Danas učim mamu da igra s Tumble Guys. Vidjet ćemo kako će se to snaći kroz mapice i da li ću ja imati život do kraja ovog klipa. Za one koji ne znaju, ovo je mama Suza, a ko je zna upoznao je vjerojatno sa ovog ovdje klipa i još mnogo raznih. Danas ću pokušati da je naučim da igra s Tumble Guys. U njeno vreme su bile one zmice na Nokia, tako? Tetris, eto čuli ste. E, vidiš ovo? Da. Ovo je igrica koju ti danas igraš. E, imamo free spin. Ajde vrti, aj klikni, možda ti imaš više sreće od mene, stizni samo. Šta misliš da ćeš dobiti? Nešto dobro, a? Da. Ne znam šta je dobro. Ništa nisam dobro. Dobila si! Šta? Ništa. Ovo je skin tvoj. Ti si kostur zlatni. Startala sam ti game. Šta se da radim? Pa staviš ruku ovdje, tako je, ali ne možeš ništa da klikćeš i druga ruka ti je na mišu. E, sad ti tražim mapu, imaš dosta raznih mapa. E, dobila si baš ovu sa svemircima. Ajde, idi pravo, što je stala, pa vidi, ovi će te stignu. E, ovdje skačeš, zaborila sam ti kažem. Pa moraš da koristiš i drugu ruku za miš, pa sam... Kako ću? De? Pa moraš s jednom rukom ideš prvo. Kako tako držiš? Paš da možete ovo da vidite kako drži to stavu. Pokreni Suzu, izgubit ćeš. Pa gdje da ide? Pa na V. Ajde, pa stisa space, možda skočiš. Pa levo! Au, Suzu, kakav si ti NPC. Pa moraš da skočiš, gledaj. Kako da skočim? Više sam se zaglavio. Ajoj, ovako, nesmešna laser. Vidiš, ovako kao ja što igram. Gledaj kako mi je ruka. Na ovo ideš. Kontaš? Ajde sad i. Čekaj da ti prođem samo, ajde. Drži, jednu ruku ovdje. Ajde. Šta gledaš u testu? Ne da stisam. Levo idi sam, levo, levo, pa šta skanja? Idi levo, jao. Možeš da pređeš te prepreke. Pazi, hvatit će te. Gdje ćeš tamo? Ajde igraj. Ajde Suzu, imaš još fore da kreneš. Idi levo. Pa ne možeš kao, ovako boda, ovako. Kako da ga krenu? E, izgubila si. Pa, ja to ne znam. Aj, pa. Čoveč, čoveč. Kako tako brzo? Ja to ne znam. Onda idem pravo... Ali ne možeš, ona ovako upada. Jedna ruka mora da ti je na mišu, a druga na tastaturi. Kako ćeš drugačije? Možeš da zapamtiš da ti je gore W, ideš pravo, levo ti je A, desno ti je D. I sa i space skačeš. To mi treba tri ruke. Evo opet ova mapa. To je dok ne naučiš. Ajde, pripremi se, uhvati miš. Ajde sad! Pa gdje ćeš nazad? Ajde, igraj! A viš da te to gura nazad? Evo, prošla sam. Bravo, idem napuštaj. Levo, možeš i desno stvari. A što pustiš V? Možeš i V i D u isto vrijeme. A ne možeš... Ajde, pa space! A ne možeš... Kako tako imaš? Čuti, vidiš da idem. Ajde, napred. Mi je levo sad. Evo, ako igra s levo, drži to sve. Gde sad? Levo! Če to uvati ovaj. Nema ništa stiska. Čini sad pravo. Levo, desno. Može i space. Gde sad? Pravo, ajde samo krije. Možeš da ideš, ne možeš stajati. Levo, pa vidiš da ti je tu kamen. Au, čovječ. Ajde. Space. Space! Bravo, trči! Ide trči. Pravo, na ovom gore. Pa jao, Suzo, držiš V i stisneš space. Ali nisi ovdje prošla. A vidiš da sam ti gleda lepo. A nemoj ti igraš tako sa levom. Ne znam, ti igraj sa mišima, ja ću ovdje. Pa ti nije sramota da ne znaš da igraš. Pa ne znam, že prsti mi su kočile. Ne možeš tako, moraš znači držiš, uvijek držiš V da ideš napred. I samo kontrolišeš ID i space. Na ovoj mapi ti je cilj, pazi. Tu ne znaš na koju možeš da staneš, sve su žuti, jel te? Na zelene smiješ, ali da bi znala koja je zelena, moraš da ideš na, jel te? Evo vidiš, te su ti zelene, tu smo išli. Samo prati. Znaš kako ja kažem? Kud svi tu i mali mujo? Eša, oni su pa i ja sam. No, neće svima. Pusti prvo njih da otkriju. Samo trčaj ovu mapu, ako ne pređeš, stvarno ja ne znam. Idi desno. Idi brzo, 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 idi desno. Ni ovo, ni ovo, ajde kreni, ajde! Šta me kreneš? Jo, nerviram se, bože, ajde kreni levo. Neće prošli. A ja samo si smotana. Što me nerviraš? Ti me iznerviraš i ja ne mogu da igram. Nemo si smotana! Čuti, ajde. To osnovno ne možeš da pređeš. Pa baš si NPC. Pa ne mogu, sad. NPC. Evo opet ta mapa. Znači, objasnila sam ti već. Čuti sad, ajde. Pusti, znači pusti ih samo da idu. Oni će ti otkriti gde i ti samo ideš po tom zelenom. Gdje ćeš ta... A šta radiš? A ne mogu ga tebi... Ajde kreni, pa kako ne znaš, objasnila sam ti, šta si ti tunjava? Pa gdje ćeš, a što ideš tamo?
Ju, nerviram se, ja ne mogu. Majke, još kako me nerviraš. Evo, kuljam ti se. Ti ovaj ne može da ovdje proći. A ne znam ja na ovo da stiskam. Ajde, daj neku mapu što može ova žena ovdje da prođe. Ne mogu ni jednu, vidiš da ne znam. Samo treba, samo treba da hoda po zelenim kockicama, ni a to. A da, ali treba da cisneš desno, levo. Ali lijepo sam ti rekla, jednom rukom možeš sve. Pa ne znam. Pa kako? Jo, tek neće da prođe. Evo ti cilj, samo dođeš do cilja, ali moraš imati prepreke koje moraš da prođeš. Idi B. B! Ajde, možda i pređeš. Ajde, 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 idi, idi. Ovo će trebati space, pripremi se. Sad. Bravo, sad pravo. Sad ideš samo B. Ja ću te vodim, ideš, idi, idi, samo idi, ideš po ovim, nema, ne stika nijedno drugo, samo idi po ovim ilicama. Bravo, bravo, ima nade iz tebe, sad stisni space. Ti stisneš, brate, mili, je usporen s njima. Da, malo. A opet nećeš, stay, space, ja usud, kako si, aaa! Ti me zabuni. Ja šta te zabunim? Ne znam šta stisnem. Ti ću, treba se mešati, pošto ja igram. A ako se ne mešam, ti će držiš D da ideš pravo. Pa V ide pravo. Strašno. Ja strašno, više sam sve bolje i bolje. Majke mi, počet ću i tatu da učim da igra, da vidimo ko će brže od njih dvoje savladati igricu. Šta sad ovdje da radim? Isto ti je da dođeš do cilja, ali moraš da izbjegneš ove prepreke. Ti ništa morat, ja. Ja sam budim pravo. Da, pa nije isto matno, baš. Moraš da sad kad uđeš tisni space. Dobro, prošla se. Ajde, idi pravo. E, sad ovdje imaš ovo što je izbacio lopte, ovo ti je ovo, ali možeš preći. Dobro, idemo dalje. Ovdje, desno, lijevo, možda padiš ovdje desno malo, e, dobro, ajde. Tisni dva put space, ne ti stiglo, nema veze, ajde ti lijevo. Možda se popneš, vidiš kako je našo gore. Ja, možda ćeš, ja pop, ti prolaziš mapu. Tisni jedan. To, udarila si, bravo, mam, baci petalj. Sam prašla? Tako, ideš u drugi krug! Je! Jao, hvala ti Bože! Hvala ti, čoveče, Bože, doće oluja! Jao, dobro, sad ideš u drugi krug. Znači, vas 16-oro je prošlo. Jao, ovo ti je igrica da igrate po timovima. Vidiš, tvoj tim je plavi, a oni su tamo, razumeš. Sam sad ja radim. Čekaj, stani, treba da zauzimate više ovo sivo. Ajde, idi, idi pravo. Idi tamo na ovu levu da zauzmeš. I na E, vidiš, E ti je pored V. Da. Stani tu, stoj, e, idi pravo sad, ajde, idemo na drugi sive, na je, bacaš raketu, baci tamo. Stani tu, stisni jedan, ne, ne, haha, ajde, ajde, igraj, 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 igra se ko, vidiš, imaš vreme desno, kad to vreme istekne, ko ima najveći skor gore, on je pobedio, stisni, e, bravo, evo, gore si ga, vidiš, na naranđaste pucaš, naranđaste, razumeš, nisi daltonista, idi još tamo. Eto ga. Stani, jedan. Jedan ne, a na njega mora, stisni, stisni, stisni. Gledaj si. Dobro, pao je i on, ajde. Paci je. Čekaj, staj, pa pomeri se, ne moraš da vidiš u šipku. Pa koga da udarim? Pomogu na naranđas, to ajde, idi. Pa idem. Sada, na ej. Bravo, jedan. E, pao je, ne moraš. Dobro, nema se, dobro, idem. Možeš naš da pratiš malo igru, stani tu. Pa ne mogu gledati. Stani tu, ja se znojim. Če se deraš? Ajde, idem tamo. Stisni je, da, bravo. Ja možda, još 20 sekundi, 4, 8, 4, 3, 2, 1. Da smo pobedili, pobedili ste. Ideš, brate, u treći krug. Ajde, 5. Kako se to bre radi, više dosta je. Jao. Šta sad ovdje radi? Jao, će biti kritično. Pa ovdje trebaš da izbjegavaš te bubice, a vidiš ovo što je u sredini što se vrši. Tu će posle da izlazi neki mlaz. Ide, stisni V i space će ti trebati. Pa gdje je V? To što držiš, brate, double. Nemoj tamo, nemoj tamo! Dobro, izbjegavaš bube, razumeš? Ti si drži space. Ne, drži ruku tu, da možda preskočiš. Dobro. Ne! Ne, ispao si. A što ovu mapu dala za kraj kad ova suza nema ruke? Di sam? Umrla si. Če sad? Ništa, došla si do drugog kruga, to ti je maksimum. Pa dobro, napredo se, kako ne znam da igram, dobra sam. To bi bilo to od ovog klipa, nadam se da ste uživali. Ako želite part 2, učim mamu da igra Stumble Guys, obavezno... Ali se nešto naučim. Ocenite dole u komentarima kako je mama igrala od 1 do 10. Ukoliko želite part 2, obavezno lajkujte ovaj video. I šerujte. Što da šerujte? Znači kako tamo, like, share, tap, tap.